si prvi put na gimnastici sada? Pa išla sam na korektivnu, ali sad sam se zainteresovala za ritmičku. Zbog čega? Pa zato što tamo se rade više vežbe nego na korektivnu. Rade se špaga, zvezda, to su moje omiljene vežbe. Odlično. Šta si danas naučila prvog dana? Pa prvog dana sam naučila sveću. I naučila sam da lepo radim špagu. Samo to sam naučila. Odlično. Jel bi voljela da nastaviš da se baviš ritmičkom gimnastikom i posle ove školice? Pa voljela bi. Kako se tebi čini danas prvi čas? Pa, dobro je. Šta ste sve radili? Šta si naučila? Naučila sam da pravim most i nešto više. Šta ti se ovde najviše sviđa? Šta bi voljela da naučiš? Da pravim zvezdu. Zvezdu. Jel možda ovo malo i težak sport? Matice. Matice. Jel bi voljela da nastaviš da se baviš gimnastikom i posle božićne škole? Da. Kako se tebi čini ritmička gimnastika? Lepo. Lepo je. Šta ste radili danas? Danas smo učili sveću. Učili smo da radimo most. Je li to zahtevno? Ne. Nije, lako si naučila. Da. Šta bi voljela posebno da naučiš u ovom sportu? Salto. Jel ti se sviđa taj spoj gimnastike i muzike, da napravite neku koreografiju? Da. Super, jel bi voljela da se baviš ovim i posle božićne školice? Da.